Ja vas molim da vi meni objasnite kako radi ova testna tehnologija i kako se Tesla leči. Jeste, evo sad ću da kažem ovako. To je jako, jako važno pitanje, malo sam se našalila na vaš račun. Naravno, klasična medicina je dostigla jedan svoj, kako da kažem, pik. Dostigla je jednu svoju granicu i preko te granice, da li će proći ili ne, ona može ako bude primenjivala. Znate, ispada da su sve druge medicine, evo i ova lingvističko-talasna, znači da su one alternativne, a ovo je klasična medicina. Biće obrnuto, vrlo brzo, znate da će ova biti ta koja će da leči ljude. Zašto? Zato što Teslina medicina, pazite, Teslin genijalni medicinski um. Znači, Tesla primer kako mi treba da živimo, kako treba da radimo, kako treba i koliko vremena da udelimo svome zdravu, svome spavanju i tako dalje. Evo samo jedan primer. Tesla je imao tu železnu disciplinu. Znači, kad ustane, šta treba da doručkuje. Kod njega je to, on je pravio sebi jelovnik, koji se zvao electricity, električna struja, tako bi se zvao jelovnik, jel? I ja sam gledala taj jelovnik i mnogo sam se ovako izrazonodila, smela, pa stvarno je maštovit u svakom pogledu. Valjda zato što je imao i tu pesničku crtu, znate, pa je rekao, ako propadnem kao naučnik, valjda ću uspeti kao pesnik, jel? I, znači, šta je za... Znači, pedantno izračunate kalorije, šta čovek može da jede. On je inače imao 68 kilograma, skoro 2 metra visine, sad zamislite kako izgleda oko bandera, jel? Uvek istu kilaž, uvek isti broj odeće i tako dalje. Znači, šta je to za doručak, šta je to nešto malo za ručak, za večeru? I kažu, kad je on u 8 sati, ono uveče u hotelu, znate, ono, belim rukavicama došao. I sad ljudi, ono, to je spektakl bio, znate, kad se on pojavi. Onda, na primjer, naruči vino i tamo šta sve, tako, naruči sve i onda gleda u vino, u rakiju, u cigarete, u kafu, on to ništa nije pio. Ali je trenirao svoju volju. Ko je tu jači? On je to mentalno konzumirao možda. Pa jeste, pa možda i mentalno, ali pazite, i mentalno i to isto utiče. Nego to je treniranje volje. Volje. Znači, ako vi imate volju, vi ćete sve u životu raditi. Kaže on, kad se volja i želja ujedine u jedno. E, znači, osim ishrane o kojoj vodi računa, jer on kaže, čovek mora da vodi računa o sebi i o svom zdravlju. Zašto? Zato što je ovaj život koji smo mi dobili, pa to je dar Boži. Pa ako vi sebe ne cenite, vi ne cenite ni Boga. Jer poklonio vam je život, a vi se tako odnosite prema njemu. Znači, nije dovoljno da mi se ono klanjamo Bogu. Šta je zapravo Bog? Pa Bog, to su, kako da kažem, to je energija, to je sve ovo što nas okružuje, priroda i tako dalje, Bog je u nama. I ako mi poštujemo Boga na takav način što vodimo računa o svome zdravlju, a pitanje Božje volje je kad se naš biološki čas završava. Tesla je ostavio u medicini jako puno patenata i elektroterapeutskih aparata, jer Tesla je otac kvantne medicine. Sve to što danas postoji, sve to na principima Teslinim, ono što je on zaveštao i ostavio ovom čovečanstvu. Kako je to Tesla radio? Prvo, on je govorio o lečenju visokofrekventnim strujama, jer je još u Colorado Springsu i 1899. godine primetio koliko te struje zapravo povoljno utiču na zdravlje. Onda je počeo da pravi te elektroterapeutske aparate, a i da drži predavanja na temu lečenje visokofrekventnim strujama, koje nisu opasne po život čoveka. I jedan njegov slušalac, Monel, koji će kasnije postati lekar, toliko je bio fasciniran tim predavanjima Tesle o lečenju, o visokofrekventnim strujama, da je čak napisao knjigu koja je izašla 1910. godine i na koricama te knjige bila je fotografija Nikole Tesle, lečenje visokofrekventnim strujama, udžbenik za studente medicine u Americi. U ono vreme. Zamislite vi to. Onda je Tesla počeo da pravi te aparate za, na primer, podesi frekvenciju da ubije bakteriju, podesi frekvenciju da ubije virus i tako dalje. Na tim istim principima, samo što je to danas, naravno,
toliko godina kasnije sve to razrađeno. Gospođo Milko, ja sam vas htjela da pitam šta je ovo ovde zapravo i ovi aparati koje vidimo na stolu. Naravno, hoću da vam kažem da naš centar, Međunarodni naučni centar za istraživanje nasleđa Nikole Tesle, u ovom delu gde sam ja, imate druge delove istraživanja Tesle, znači mi tražimo dokumente, istražujemo njegov život, istražujemo njegov rad, a sad smo akcenat dali na ovu sadašnju situaciju da mi moramo da istražimo život Nikole Tesle, kako je on bio zdrav i kako je živao dugo, šta je to njemu pomoglo da on živi tako dugo, jer nije samo u pitanju genetik, znate. I onda smo počeli da istražujemo taj njegov genijalni medicinski um. Evo, znači, ovo je ruski, inače, aparat, koji se, aparat Petra Garijajeva, koji u našem, mi smo kao centar predstavnici tog instituta za lingvističko-kvantnu genetiku u Moskvi, koji u sebi ima polovina ovog aparata, to je Tesen Kalem, druga polovina je kvantni program Garijajev. Pazite, ova, kako je divno ime na ruskom, katuška se zove, jel? Pazite, ovaj pljosnati, kako da kažem, pljosnati disk, evo vidite ovde Teslina spirala čuvena, to je inače spirala ima izmenične struje, znači ovaj disk mi ušrafimo ovde u ovaj aparat. Znači, uključimo ovaj aparat na minutažu, znači na tajmer, 15, 30, 60 minuta. Najpovoljnije, najoptimalnije jeste da se mi tri puta dnevno po 30 minuta, jednostavno uzmete taj aparat, stavite ga ovom jedinicom, stavite ga ovde na pluće, na te velike površine, pluća, stomak, leđa, kolena, šta kome treba. Imate ljudi koji, na primjer, teško hodaju, i onda oni treba ovako da sednu, stave taj disk dole, onda jedan taban stave, pa stave drugi taban i tako dalje. Mogu da vam kažem, ovaj aparat je izašao pre 2 godine. I Rusi su vrlo korektno rekli da je napravljen na principima, na Teslinim principima visokofrekventne struje. I, kažem, u njemu ima taj Teslin Kalem. Imate vi puno danas aparata koji ima Teslin Kalem. Sigurno su dobri, ali ono što niko nema, to je taj kvantni program Garijajeva, jer Garijajev je autor takozvane lingvističko-kvantne genetike i govorio je o tome da sve te frekvencije koje su ugrađene u ovaj aparat ovde, one zapravo i leče. Kad vi uključite aparat, na primer, Teslin Kalem stvara takozvano torzijono polje. To polje emituje talase. Ti talasi unose taj program u organizam. I sad, na primer, zdrava ćelija ima 100 milivolti, a bolesna ima 20 milivolti. Jer Tesla je rekao da smo mi električno biće, gde sve ćelije treba da budu u elektromagnetnoj ravnoteži. One koje nisu, bolesne su. Čista fizika. Garijajev je govorio da smo mi biokompjuter. Pa mi jesmo bio kompjuter. Pa vi ne možete danas još uvijek da napravite, najveći kompjuter na svetu ne može da ponovi ono što ima naš mozak. Se zamislite koje smo vi bići, jel, koji smo mi bio kompjuter, gde sve ćelije nose informaciju jedna u drugoj. Ako jedna, ono što kažu, posustane, nestane i tako dalje, ova druga već nosi informaciju ove sledeće. To je fascinantno, to je prosto nemoguće objasniti kako to naš organizam funkcioniše. I znači, kad ti talasi uđu unutra, nose taj program u organizam, oni neće otići tamo da je 100 milivolti, nemaju šta da rade tamo. Nego guraju ovu bolesnu ćeliju da se vrati na frekvenciju zdrave ćelije. Ako su u pitanju virusi, bakterije i tako dalje, oni znači isto ono po principu Tesle znaju frekvenciju sa kojom se može ubiti ta bakterija, tačno se znaju koje bakterije su na kojoj frekvenciji. I na taj način dolaze do iseljenja. Na taj način se lečite, ne može da dođe odmah do iseljenja, ali se lečite postepeno, jer bolest nije došla preko noći, tako preko noći ne može ni da nestane. Mogu da kažem da se naša dijaspora u ovoj situaciji zatvorenog zaključavanja
spasila ovim tehnologijama. Jer vidite, osim ovog aparata, mi imamo i takozvane matrice, matrice Petra Garjajeva, koje mogu da budu lične, mogu da budu i univerzalne. Šta to znači? Univerzalne mogu svi da slušaju. To su matrice, oni za sada imaju negde oko 14 takvih matrica. Inače, da ne propustim, svi koji su zainteresovani mogu da uđu na naš web sajt koji se zove www.teslaheritage.com ili teslaheritage.com, kako bi srpski pročitali. I kad uđete, pa ste na našem web sajtu, imate 1.200.000 i ne znam koliko hiljada ulazaka. Nismo mi zvezde, znate ono, estradne i ne znam kakve, nego su ljudi pohrlili da čuju, da pročitaju šta tamo pametno mogu da vide. I mi smo, kako je počela ova korona, postavili besplatno jednu matricu koja se zove matrica za podizanje imuniteta i više od, pošto smo postavili brojčanik, više od 300.000 ljudi je iskopiralo tu matricu. Sad vi možete da iskopirate na CD, stavite u svoja kola. Dok vi dođete do Beča, šta vi mislite, koliko vi terapija možete da obavite? Ima univerzalne matrice za čišćenje organizma, znači čisti od toksina i tako dalje. Koju količinu ljudi lekova piju, pa to neko treba nekako da očisti, na koji način, za podizanje imuniteta. Kad vi imate visoku odbrambenu zaštitu organizma, naravno, ni jedna bakterija, virus i tako dalje, bolesti, ne mogu vam ništa. Treće, vi imate matricu protiv raka, vi imate matricu ženska linija, zna se šta znači ženska linija, znači, zna se šta znači muška linija, svi imaju neke probleme. Imamo matricu za usporavanje starosti. Što bi sad mi, kako da vam kažem, bili stari ako ne moramo? Usporavanje starosti. Pa ste, Rusi su došli do toga da vreme može da te rastegnete, možete da ga suzite, jel? Čim vi rastežete vreme, znači vi imate vremena, jel? Da. Što bi ostarili ako ne moramo? Dalje, imate matricu za regeneraciju kostiju, jer ljudi imaju obično u uzrastu probleme sa kostima, odnosno srži i tako dalje, kalcijum odlazi, ne možete da stojite na kolenima, što kaže, imaš dobru glavu, bistru, pametno i tako dalje, ne možete da stojiš na nogama. Znači, regeneracija kostiju, krvnih sudova, srca, naravno, ima i ovih za lepotu i tako dalje. To je za ono, za one ljude koji su zainteresovani da spolja lepo izgledaju. Tu su i takozvane kik kreme, kvantno-informacione kreme, koje su stvarno mala čuda. Da vam kažem, mnogo ljudi koristi te kreme i onda mi dobijamo obično izveštaj ljudi koji nam se javljaju posle toga. Naprimer, iz Ciriha nam se javila jedna privatna naša ordinacija i kaže, rak kože. Znači, ovo, vi uzmete ovaj aparat, ovaj disk, namažete sa tom kvantno-informacionom kremom koja radi po istom principu frekvencije. Vi kad namažete tu kožu, stavite ovaj disk. I da vam kaže, ona je snimila to i poslala nama kao dokaz da je ona uspela da skloni taj rak. Naravno, sve treba raditi na vreme, znate, čim čovek oseti da nešto ili dobije neki laboratorijski nalaz i tako dalje, znači treba se odmah baviti i tim vrstama, kako da kažem, tehnologije. One ne smetaju klasičnoj medicini, znate, to niko nikome ne smeta, ali u svakom slučaju možete, ako ništa drugo, jer obično dobijate veliku količinu lekova, dobijete po 10, po 15 lekova, onih tableta dnevno da popijete, pa znate vi koja je to količina koju ste vi uneli u organizam, to treba i, kako da kažem, i očistiti, jel, od tih toksina i tako dalje. Tako da, evo, to je što se tiče ovog aparata. Mi smo zvanični predstavnici Instituta za lingvističko-kvantnu genetiku. Inače, te tehnologije su predložene za Nobelovu nagradu u medicini za 2021. godinu. Znate, to je i politika, kako da kažemo, ovaj Nobel komiteta, imaju na to pravo, to je privatna institucija, ali se jako nadamo da može da se desi da ove tehnologije dobiju i Nobelovu nagradu. Jer, kažem, sve je u toj Teslinoj, da kažem, frekvenciji, to kako je on odredio. Evo još jedan ruski patent, to su ruske vojne tehnologije, zovu se Rezoton. I vi kad ovo držite u ruci, pogledajte, to je jedan mali mini kompjuter. On ima u sebi 83 programa,
83 programa i ja, na primjer, izađem napolje i držim ga u ruci. Znači, oko mene se stvara taj omotač koji me štiti od povišenog elektromagnetnog zračenja, jer povišeno elektromagnetno zračenje također utiče na zdravlje, jel? Nas, ptica i tako dalje, prirode, svega oko nas. Znači, ovo apsolutno štiti, pravi taj, kako da kažem, energetski zid, energetski štit koji vam jako, jako pomaže. I kažem, to je fascinantno da sve to moglo da stane u ovo malo. To bukvalno izgleda kao flash memory. Pa jeste flash memorija, samo što ima 83 da. Programa. A kad ste u kući, vi ga stavite bukvalno ovako, stavite ga u struju, upali se ovdje jedna crvena lampica i ona štiti 40 kvadratnih metara oko vaše kuće, znači da može tako da se napravi taj energetski štit. Tako da sam oko toga rekla. Rekla sam oko univerzalnih matrica koje može da sluša cela porodica, stavite u kola, stavite na telefon, stavite slušalice. Znači, ljudi moraju da se bave sobom, jer najlakše popiti tablete, legnete i spavate. E, to je najlakše. To vreme apsolutno prolazi. Pazite, Tesla je svaki dan pešačio 10 milja, to je negde oko 17 kilometara. Svaki dan. Znači, željezno svaki dan je morao i da radio je određene fizičke vežbe. Bio je jako, kako da kažem, savitljiv, elastičan i tako dalje. Tako da kažem, njemu je na prvom mestu bilo da on očuva svoje zdravlje. Zašto? Pa ne može bolestan čovjek da bude naučnik. Razumete? Znači, kad se ono podržava svaki dan, onda se toliko dugo i svež ostaje. I sad, naravno, ostaje velika tajna kako je Tesla umro. Da li je to stvarno prirodno od starosti, iako je obećao da će živjeti 140 godina, imao je mogućnosti da živi, je dugo. Sve to što je radio za tih drugu polovinu, ajde da kažem pola veka skoro, to se tek otkrio. Evo vidite, došlo je vreme da je čak i FBI objavio dokumentaciju, pratili su Teslu i tako dalje. Objavljeno je da je te takozvane zrake smrti zaista prodao Rusima, Rusi su to objavili, dokumente i tako dalje. Jer čim je, su Amerikanci tu napravili pogrešan potez, jer čim su obustavili finansiranje Teslinog tornja, kad su čuli da je to za besplatnu energiju i tako dalje, i to im se naravno nije dopalo, ruski car Nikolaj II. Je odmah naredio svoje vladi, pratite rad Nikole Tesle, ja hoću da Rusija bude prva zemlja u svetu koja će imati Tesline tehnologije. I ona zaista ima. E sad, šta to sve ima, naravno, nije na nama da mi to ni komentarišemo, ni istražujemo, jer su to pitanje, kako da kažem, tih odnosa sa Teslom. Ali sa druge strane, znači, tih pola godine Tesla je utrošio na istraživanje čoveka, na njegovo zdravlje, na elektroterapeutske aparate. Vi imate dva takva aparata, imate sačuvana u muzeju Nikole Tesle. I sad, naravno, moram podvući i reći da je velika nepravda napravljena prema Tesli. Oduzeto mu je 37 Nobelovih nagrada. I to je sve rečeno u ovoj knjizi. Analizirano, rečeno, tačno, u kojim oblastima i zašto je Tesla mogao da dobije, zamislite, jedan takav naučnik koji je dao čovečanstvu sve to besplatno, a mogao je da bude najbogatiji čovjek svih naroda, svih vremena, taj čovjek nije dobio Nobelovu nagradu. Ostaje pitanje zašto? Zašto nije dobio Nobelovu nagradu? Zato što bi ga nauka onda morala da prizna. A sad još uvijek možete da kažem, pa znate, klasičnom naukom vi ne možete da objasnite kako je to Tesla radio. Pa ne može, ta nauka je sama sebe isto zarobila kao i ta klasična medicina, tako i ta klasična nauka. Nije dobio Nobelovu nagradu. Nije dobio Nobelovu nagradu, iako je 10 godina pre rengena otkrio takozvane X zrake, ili sebi snimao nogu, ruku i tako dalje, nešto mu je tu trebalo. Njegovi snimci su mnogo jasniji, njegovi X zraci su manje štetni i mnogo manje štetni nego što su rengenovi. Rengen je to prijavio, dobio Nobelovu nagradu. Da ne pričamo o ovom lopovu Marconi, Italijanu, jel? Koji je dobio Nobelovu nagradu za radio, pa te 1909. godina, tek 1943. godine, kad je Tesla umro, onda je Vrhovni sud dodelio, doneo odluku da je ipak autor radija Nikola Tesla. Pa čekajte, mislim,
Zašto tako? Svatate, mnogo nepravdi je napravljeno Tesli. I mi sada pokušavamo, gde god možemo, da o tome govorimo, jer vi znate da je baš taj period tih pola veka Tesla iščezao iz udžbenika. Mogu da vam kažem, još uvek naša deca jako malo znaju o Tesli. Ja idem i držim predavanje i po srednjim školama tehničkim. Oni tako otvorenih očiju, znate, gledaju. Pa je li to Tesla? Šta oni znaju? Tesla je izmislio struje, ovom ove sijalice i to je sve. Samo to su u školi učeli, ja sam to učila, ništa... I ništa više oko toga, da je to najveći naučnik svih vremena. Pa zar je moguće da, pa evo i taj vaš grad koji ne može da napravi tu jednu tablu, mislim, kako da vam kažem, svaka zemlja u kojoj on živeo treba da uradi to. Evo vidite, u Pragu su otvorili, je li Tesla posle Graca je studirao u Pragu. I tamo je napravljen spomenik Nikoli Tesli, što kažu, hvala im na tome. Znači, gde god se može, treba se izboriti za tu pravdu, jer mi to radimo ne u našem interesu, nego u interesu ovih generacija koje dolaze, naše dece, naših unuka kojima i treba nešto da ostavimo i da kažemo, sledite primer Nikole Tesle, koji je najbriljantniji um koji je ikada hodao ovom planetom. Evo, ako uzmete, na primjer, i ovo su kardioklešta. Zašto to služi? To služi, ja sad ovde ne mogu da vam to izdemonstriram, nisam ponela ni laptop. Ovo uključite u laptop, stavite kardioklešta ovde i vi gledate šta se događa u vašoj auri. Sve ovo princip Tesla. Vi gledate šta se događa u vašoj auri. To jest, pošto mi uzimamo energiju iz okruženja, mi imamo auru koja je ono više slojna. I ako su, na primjer, naše čakre, žlezde, zakrčene, zatvorene, blokirane, iz raznih razloga, to ljudi nikad ne razmišljaju o tome. Mogu da budu negativne misli, mržnja, nekoga ne podnosite, ogovarate, pričate i tako dalje. Sve to utiče na vašu energiju unutra. Ljudi jako malo je znaju o tome. Pa zato i pričamo, jel? Zato i pričamo da bi mogli. Sad imate toliko mnogo materijala na YouTube-u, svuda, gde god hoćete. Pa evo, kažem i naš web sajt, još jedan put teslaheritage.com i moj telefon plus 381. 62 853 3268, Milka Kresoja, i moja elektronska adresa milka.kresoja@gmail.com. To sve možete da nađete na web sajtu. Znači, ljudi su počeli i svesno i nesvesno da traže prave informacije šta je to i kako mogu da pomognu sebi i svoje porodici. I vi sad kada uključite to, vi gledate koliko su vaše žlezde blokirane, čakre, znači energija ne može da prođe, vi nju uzimate, vi dišete, uzimate energiju iz okruženja, ali to ne može da prođe kuda treba preko meridijana da bi se naši organi snabdevali tom energijom. I tamo se pokaže, na primjer, koja je otvorenost, to je procenat otvorenosti tih čakri, procenat otvorenosti tih meridijana, najvažniji meridijan srca, pa onda posle toga imate rad hormonalnih žlezda, pa imate psihoemocionalno stanje koje vam pokaže, pa mogu da vam kažem, ja sam preko 200 ljudi merila sa ovim softverom, to je isto neki ruski softver najbrže dijagnostike, i kad pokažete psihoemocionalno stanje, nijedan aparat klasične medicine vam neće pokazati ovo što ovo pokaže. Vi tamo vidite mozak koji je gotovo crn od stresa uglavnom, pa onda imate krivulju jednu koja pokazuje crvene boje, alarm koliko je naš mozak opterećen raznim emocionalnim stresovima, zamorom, intelektualnim zamorom, radnim i tako dalje, i onda vam to pokaže i tamo napiše. Vaš mozak je opterećen, na primjer, time, time i time. Imate čitave tabele koje pokazuju šta se to sa vama događa. Znači, da obratite pažnju, da se smirite, da šetate, da... Zašto se mi tako puno uzbuđujemo? Pogledamo svašta. Televiziju, vesti, ko je umro, ko nije i tako dalje, sami znate, jel? Kad vi slušate Mozarta, izvinite, vi slušate Mozarta, vaš mozak to pokazuje šta to znači. Kad vi imate molitve, Petar Garjajev je na YouTube-u pokazao kako molitva koju vi izgovarate, Oče naš, na primjer, jel? Koja je najsnažnija naša molitva, svaka religija ima svoju molitvu, mantre i tako dalje. Znači, kad vi se molite, iskreno se molite,
molite se pre svega svom unutrašnjem Bogu i višim silama, kako se to odražava u mozgu. To su fantastične boje. Šta se to događa u tom našem pametnom mozgu i kako on to prima sa zahvalnošću to što ste vi njemu omogućili. Pa sad zamislite molitva Oče naš i tamo, ne znam, koliko je od COVID-a umrlo, koliko zatvoreno, koliko ovo, koliko ono, naravno se čovjek odmah uznemiri. Znači, onda imate preko ovoga, pokaže se koji je stepen vašeg imuniteta, ako vam je pao imunitet i piše tamo sve, koji je stepen imuniteta i naravno jedan veliki hit ovog merenja, to je koliko smo mi ušli u proces starenja, ako te biološke godine su veće nego što su kalendarske. I obrnuto, imate, na primjer, ljudi koji imaju 80 godina, a pokazuje energija da imaju 50. Znate? Inače, sve ove tehnologije, ove tesene koje su ostavljene, a koji su Rusi, naravno, pametni, najdalje u tome otišli, one i rade na tome da se vaše ćelije regenerišu. Kad se regenerišu, naravno da se one na takav način i podmlađuju. Gospođo Milka, ja sam čula da postoji aparat za regeneraciju zuba. Koji je od ovih aparata koje vi... Šta se koristi? Sad ću da vam kažem. Mi imamo i beležimo veoma pažljivo sve rezultate, odnosno odzive ljudi koji koriste ove tehnologije. Pošto smo, kažem, mi zvanični predstavnici Instituta za lingvističko-kvantnu genetiku iz Moskve, znači, pomenula sam tamo univerzalne matrice, a znači univerzalne matrice koje se inače dobijaju na USB-u, mogu da se slušaju odvojeno i tako dalje, aparat može da se koristi odvojeno, 3 puta dnevno po 30 minuta optimalno. Sad imaju i takozvane lične matrice. Lične matrice se rade na osnovu fotografije do 7. godine pacijenta pod uslovom da je bio zdrav. Ako nije bio zdrav, znači uzima se fotografija nekoga koji je najzdraviji u porodici, na primjer dece i unuka, i pravi se ta takozvana lična matrica i opisuje se stanje pacijenta koje je u pitanju dijagnoze i tako dalje. I sad ovo oko zuba, ne radi to aparat, to radi ova matrica. Znači, koji su primjeri? Naprimjer, jedna žena o kojoj je govorio profesor Garijajev kad je bio kod nas ovde u Beogradu, navodio je jako puno primjera. Jedan od njih je, žena je došla već u određenom uzrastu, koliko je imalo, 60-ak i nešto godina, i pošto nije imala dobru fotografiju, ili oni preko laserskih tehnologija na toj fotografiji traže i genetsku informaciju. Sad pazite, što znači fotografija? To je inače mrtva materija, ali kad se laserskim tehnologijama uperi na tu fotografiju, to je informacija. Za njih je to informacija koju oni pretvaraju u frekvenciju, zvuk i tako dalje. I vi zapravo preko te lične matrice slušate sebe. A pošto ćelija ima sekundarno pamćenje, ona vraća to vreme, matrica vraća to vreme unazad. Šta to znači? Naprimer, baka je došla sa svojim unukom od 6-7 godina, kome su rasli, znate ono kad se menjaju zubi. I pošto nije imala dobru fotografiju, oni su rekli nije problem, uzet ćemo od unuka krv. Oni su uzeli krv od unuka, napravili tu laboratorijsku analizu, uzeli su to što njima treba, tog genetskog materijala. Kroz 3 nedelje baka se pojavila ovako otečena. I pošto je imala gornju i donju protezu, znači morali su da odu do zubara da joj skinu te proteze, jer je ona se bila zaglavila i mislili su da je verovatno zbog toga taj ogroman otok nastao. Međutim, šta se desilo? Za 3 nedelje kod bake su nikla 3 zuba od unuka. Od unuka. Tako da je ova oblast genetike izuzetno zanimljiva. Šta sve može da se uradi? Kako može da se leči. I to je to što, kažem, su te tehnologije i predložene za Nobelovu nagradu za medicinu za ovu godinu. Pa kako može na daljinu da se leči. Pa je tu puno eksperimenata profesor Garijajev napravio u Kanadi na daljinu od 20 km. Naravno, oni su sve te eksperimente u početku radili na pacovima, a posle toga su počeli sami naučnici između sebe, ali rizikujući čak, i on je govorio o tome da je čak jedan kolega gotovo bio na granici smrti, zato što sve to traži eksperimentalni dokaz, znate, a oni dok dokažu nešto, moraju da prođu nešto što je nepoznato,
I na kraju su došli da su te tehnologije zaista izuzetno bezbedne. Ja moram da ponovim jedno. Teslina medicina je pre svega božanska. Što to znači? To znači da se koriste prirodne energije za lečenje. Jer klasična medicina to je hemija, to su veštački stvoreni lekovi, da ne pričamo o čega. Znači, Teslina medicina je božanska jer se koriste prirodne energije za lečenje. To su znači frekvencije, to je znači zvuk, jer vi to sve imate u prirodi, jel? Samo što ga, da kažem, zarobite i koristite za svoje lečenje. Te tehnologije ne mogu da škode. Znači, ne mogu da škode, koliko god da ih koristite, ne mogu. Vi možete tu matricu da slušate 24 sata, ona ne može da vam škodi. Vi slušate zvuk, to je kao muzika, samo što malo krči, to je kao krčenje radiotalasa. Znate, ako odete na naš website, vi ćete čuti kako to izgleda, ali imate gvozdenu disciplinu, želju, volju, hoćete sebi da pomognete, pa onda i uložite vreme, rad i napor. Kažem, toliko malo treba, uzmete, stavite slušalice, izađete da šetate ili slušate tu muziku. Znači, božanska, regenerativna, jer regeneriše zdrave organe, podmlađuje, prirodna, jer koristi prirodne energije, kao što su ove elektromagnetne stimulacije, kao što je zvuk, svetlost i tako dalje. I, znači, to je tehnologija koja je zasnovana na najvišim naučnim principima i humanim pronalascima za interes čoveka. Ne može da bude prvo profit, pa posle ko preživi. Znate, eto, u tome je razlika. I onda je pričao, na primer, profesor Garijajev, na primer, o tri žene su, neke tri lujke došle, sad ja to ovako srpski, tri lujke su došle negde oko 80 godina i htele su da se podmlade na 50 godina. Kažem, te matrice vraćaju vreme unazad i ćelija prepoznaje to vreme na koje vi hoćete da se vratite. I te tri lujke su dobile te svoje lične matrice, koje, opet ponavljam, rade se na osnovu fotografije nekoga koje je najzdraviji u porodici i na osnovu ili dijagnoze bolesti, ili toga što vi hoćete da postignete. One su godinu dana ovako držale taj USB, okačen oko vrata, slušale su 24 sata tu matricu godinu dana. Kad su došle, oni su, kaže, ja nisam mogao da ih prepoznam, kako su te žene izgledale, 50 godina. Međutim, one su bile jako ljute i ja sam pitao, zašto ste tako nezahvalne, šta se to desilo da ste tako nezahvalne. Kaže, vi ste nam vratili mesečni ciklus, a to nismo naručili. Kaže, lujke, a kako ste vi mislili da imate 50 godina? I tako dalje. Jako puno primera ima. Ima primera tamo gde se najviše može pomoći, to su deca od autizma, zna se kako se autizam dobija i tako dalje. Znači, tu može najviše da se pomogne. Ima jako puno dece koji su pacijenti ovih i korisnici ovih, da kažem, tehnologija. Uspeli su da tim tehnologijama podignu momka koji je 12 godina ležao nepokretan, uspeli su da ga podignu posle 2 godine lečenja, uspeli su da ga podignu na noge. Ima primera gde je žena rođena slepa na jedno oko, drugo oko je imalo valjda negde 10%, pa su uspeli da ona na ovo oko progleda, opet kažem, možda 10%, sad se ne sećam tačno procenata, a ovo drugo su kao poboljšali. Pa važno je koliko toliko, jel da čovek nešto vidi, makar i konture, ali nije isto što i kad je potpuno slep. Međutim, moram da skrenem pažnju da je najteže sa očima, zato što je to najsloženiji organ i negde to, kažem, i može da se desi da baš naprave taj prodor, jer na listi tih tehnologija su takozvane neizlečive bolesti. Alzheimer, multiskleroza, mislim, toliko toga ima, vi imate preko 200 i ne znam koliko registrovanih neizlečivih bolesti koje ljudi u želji, u borbi za život pokušavaju ovim tehnologijama da prevaziđu. A sad, naravno, to nisam za sada ponela sa sobom, samo ću napomenuti možda za neki drugi put, to su isto Tesline tehnologije, zove se medicinska kapsula koja izgleda kao kosmički brod, znate, i to je, ona je prozračna, opet radi na Teslinim principima, kažu da se zove Tesla, ali to još uvek nisam proverila, pa da me ne uzmete za reč, vi uđete unutra,
ja sam to dobila kao informaciju i kao brošuru i sve. I vi legnete, znači organizam prvo, odnosno ta tehnologija prvo skanira vaš organizam, skenira, kao i ovo, ovo isto skenira organizam, vaš koga drži u ruci, skenira organizam i onda leči. Sve to traje od 2,5 do 3 minuta. Znači vi te tehnologije koje danas postoje, postoje naravno za elitu, postoje naravno za kosmička istraživanja, odnosno za kosmonaute i tako dalje, jer oni kad se vraćaju, ko zna šta sve donose sa sobom na sebi i tako dalje, da ne pričam o tome, ali u svakom slučaju poslala sam pismo sa vrlo ozbiljnim preporukama određenih ljudi koji su se isto potpisali na tom pismu, na memorandumu Međunarodnog naučnog centra Nikola Tesla, mislim da mi to zaslužujemo, da Beograd može da dobije jednu takvu takozvanu medicinsku kapsulu ili na zapadu se zove medical bed ili medicinski krevet, kako god da ga nazovete, znači tehnologije postoje. Tehnologije postoje, ali jako se nadamo da ćemo i do toga doći, jer, na primer, kad vi nekome operacijom odstranjen neki organ ili neko je izgubio neki deo tela, nogu, ruku, nije ni važno. Vi imate takozvani fantomski osjećaj prisustva tog organa, vi osjećate kao da je on tu, energetski je on tu, fantomski, jel? Ta kapsula može da vam nadomesti i vrati organ koji vam je ustranjen. To su revolucije u medicini i mislim da je najvažniji zadatak današnjeg čovečanstva ako hoće da se iskupi za sva ova stradanja. Zamislite vi koja smo mi civilizacija da mi rešavamo sve nešto ratovima, sukobima i tako dalje. Primitivna civilizacija, da treba da nas bude sramota u kojoj civilizaciji mi živimo. A imali smo i potomci smo takozvane vinčanske civilizacije, evo 12 km od Beograda, koja je obuhvatala nekadašnji Balkan i tri mora. Na kojoj sad deponija, ako su da ne pričamo o tome i to nije slučajno. Znači, vinčanska civilizacija koja je 2000 godina postojala bez rata, koja je imala najsavremenije tehnologije u to doba, pa da se malo vratimo izučavanju te civilizacije, kakva je to civilizacija bila, kad je ona mogla tako da živi u takvoj slozi. A ova današnja, kako sve to rešava i ko ima pravo da nama upravlja, da nas zaključava, otključava, zatvara, zabranjuje i tako dalje, nešto tu neštima. Nešto tu neštima, što kažu, jel? Da. Freštanden. Znači, sve smo shvatili, mi sve to razumemo, ali ostaje sad pitanje kako se izboriti za to neko novo doba. Zato mi i radimo na tome, a to se zove civilizacija Teslijana, gde je glavni junak Nikola Tesla, koji nam je sve ostavio. Ostavio je, kaže, ja sam vam sve ostavio. Naučno-tehnološke osnove za budući razvoj te civilizacije Teslijana, a to je besplatna energija kao uslov, jel? Da čovjek može da odvoji svoje vreme za nešto drugo, za svoj duhovni razvoj i tako dalje. Tako da mi radimo na tome, borimo se za to. Ja se jako nadam da će ova emisija imati svoj odziv. Slobodno neka se ljudi jave, neka pišu, pa što nas je više, to će biti i bolje. File glike. Ja bih htela da vam se zahvalim. Nadam se da ćemo imati prilike da radimo još emisije sa nekim novim informacijama. Hvala vam još jednom. Svako dobro, svako dobro. Pozdravite sve naše, gde god da se nalaze u belom svetu, svi ste nam jako potrebni i mnogo smo ponosni na sve vas, zato što mi znamo da naši ljudi koji su u inostranstvu, oni nemaju izbora, postaju najbolji, najvredniji, bore se za svoj život, postižu velike uspehe. Svako vam dobro želimo. Hvala još jednom, gospođo Milka.